Svima ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal. Kao što vidite po naslovu, danas vam radim kolekciju mojih cipela, odnosno cipela na štiklu. Videla sam da u posljednje vrijeme svi snimaju neku kolekciju obuće, međutim meni je, mislim, kolekcija štikli najveća. Jer ja patika imam bukvalno dva para, a štikle su nešto što stalno dokupljujem i iz ne znam kog razloga, zato što ja štikle baš retko nosim, jer sam visoka 182, onda kad stavim na štikle sam već još viša, tako da ne znam zašto stalno dokupljujem štikle, ali se jako lepo fotkaju i kad idem na neki event i tako dalje. A što se tiče patika, imam bukvalno dva para i stalno ih vrtim. Tako da ne bih dužila ovaj video, obavezno me zapratite na Instagramu gruj_anastasija, subscribe-ite se na moj kanal i možemo da krenemo na video. Od ovih cipela koje vam sad budem pokazala, neke će definitivno ići na blog sale, tako da propratite pa možete da čujete nešto više o cipelama koje budem prodavala. Prve cipele, odnosno čizme, su ove. Izgledaju ovako, to su čizme koje idu preko kolena, materijal je neko platno i štikla je, znači, ove visine, nije previše velika, mislim da je to 10 cm. Ove čizme ili druge čizme koje vam budem pokazala će ići na blog sale. Mogu vam reći, nisu pretjerano udobne jer je ovo jako visoka štikla, a nema platformu, ali su toliko dobre kao same one. Ja imam običaj da trpim bolove, trpim neudobnost cipela samo zato što jako dobro izgledaju. Mislim, generalno štikle su neudobne. Noge će vas boleti u nekima posle sat vremena, u nekima posle 3 sata, ali će vas zagarantovano boleti noge. Ove sam nosila, bukvalno možete da vidite, nosila sam ih jednom u Milanu za slikanje i mislim da sam je nosila jednom na Fashion Week i to je to što sam ove nosila, dva puta sam ih obula. I ove su sa sajta Ego Official. Inače, ovo je moja nova kosa. Stavila sam na dogradnju u Icon Beauty salonu. Jako mi se dopada, radila sam keratin i devojke, ostvarila mi se želja za nadogradnju još od kad sam bila u osnovnoj školi i mogu da vam dam apsolutno sve preporuke za Borisa i njegov tim, tako da obavezno posjetite njihov sajt ukoliko vas zanima nadogradnje kose i sva dalja pitanja možete njega da pitate. Ok, druge cipele su u pitanju ove plave, ovo je nekako omiljena moja dužina čizmica, nekako ne volim nikada su kraće, nikada su duže, nekako nepraktično, ovo su najpraktičnije cipele. Međutim, što se ovih cipela tiče, ovaj materijal je užasno tanak i noga vam nije toliko fiksirana koliko vi mislite. Ovdje unutra se nalazi neki karton i on vam kao drži nogu, ali noga baš i nije fiksirana. Ali udobne su i jako su slatke i slikabilne, tako da. I ove su sa sajta Ego Official, isto kao i prethodne. I vidjet ćete da je meni većina cipela sa njihovog sajta. Evo ovako, ovo su cipele koje sam ja nosila na moju maturu u osnovnoj školi. Ja prvo uopšte nisam želala da nosim štikle na malu maturu i međutim na kraju sam uzela ove žute, jako su cool. Nosila sam ih bukvalno samo na maturu i nikada više zato što su užasno neudobne, užasno neudobne. Znači, toliko se prašine skupilo na njima, koliko ih nisam nosila. Okej. I ovo je otpalo. Ovo su baš skroz stare cipele, mislim ove cipele sam platila možda 2000 dinara jer nisam želela, mislim, bila je mala matura i nisam želela nešto previše para da, mislim, po tome se vidi i to vam govori i ovo, a noženi su jednom. Tako da, možda, mislim, jako su lepe, možda bi mogla da ih zalepim i da ubacim neki uložak pa da probam da ih nosim. Ne znam, vidjet ću. Sljedeće cipele su također sa Ego Official sajta, crne kao čarapa čizma. Ove cipele su toliko udobne, ove cipele možete cijel dan da budete u njima. Mnogo je čvrši materijal nego kod onih plavih. Udobne su, s nogama je stabilna i cena je vrlo
mislim da je bilo negde oko 20-ak dolara. Da su bile ove cipele, mislim vidite da su nošene dosta, ja njih volim da nosim preko dana, tako da za ove su mi jedne od omiljenih. Sljedeće cipele su od pre isto 150 godina, bukvalno ne sjećam se čak ni kada sam ih uzela, ni za koju priliku, ni šta. U stvari, sećam se, uzela sam ih za brata u 18. rođendan, a moj brat sada ima 23 godine. Znači, cipele su jako stare. U pitanju su ove Guessove plave sandale. Znači, one izgledaju ovako. Mislim, ovdje su skroz štikla je oštećena, baš dosta oštećena, ali su jako slatke, zato što su ove plave boje veoma se lepo kombinuju i jako su mi letnje, iako su toliko stare, iako, mislim, vidite koliko su nošene, iako imaju platformu, a ljudi kažu da platforma izašla iz mode, ja se ne bih složila sa tim, zato što ljudi koji to kažu, verovatno nikada nisu nosili cipelu bez platforme, ne znaju koliko je to neudobno. Tako da ove cipele nisam dugo nosila, mislim da čak ovo leto uopće nisam nijednom obula, ali ovo su mi totalno letnje sandale. Sljedeće cipele, odnosno čizme, su ove ljubičaste preko kolena, slične su kao one crvene, s tim što je štikla ovdje znatno manja. Udobnije su dosta samim tim što štikla skoro nije ni primetna. Mnogo su zanimljive, mnogo su dobre za fotkanje, pa evo koliko sam ih puta nosila, možda par puta na fotkanju samo nekom, jer nekako ne znam gdje bih obula ove cipele, ali su mi bile toliko dobre da sam rekla da moram da ih kupim. Ove sam uzela preko Simi Official, preko Simi Shoes sajta. Jako su mi cool, ali još nisam, mislim da sam ih čak na neki event nosila, ali ne znam da li bi ali nikad ih nisam obula da prošetam gradom ili u neki izlazak, ali samo iz razloga što ne znam tačno kako bih nosila da to izgleda dobro. Ok, sljedeće cipele su ove srebrne čizmice koje su jako cool, dosta udobne iako su špicaste, toliko su zanimljive zato što su skroz ovako kao ove limene, ne znam da li ste primetili, ali bile su stalno reklamirane na Instagramu. Bile su ovakve i na štiklu baš kao čizmica. Ja sam uzela ove zato što je bilo samo ovaj model broj. Kao što vidite, dosta su nošene jer su zaista udobne. Ove sam uzela preko Ego Official sajta također. I isto nisu iznosile više od 20-30 dolara. Ali skroz su cute. Ok, sljedeće su u pitanju ove na pertlanje čizmice, evo izgledaju ovako. Imaju baš dosta veliku štiklu, nemaju platforme, znači uopšte nikakvu platformu nemaju, iz tog razloga su neudobne. Znači, obujete i kao smete se ljudima, a noge vam plaču otprilike, koliko su neudobne. Pertlaju se, mogu da su pertlaju oko noge ovaj ostatak ili samo da mašnu ovdje s pertlate. Nisu baš nešto nošene, nosila sam ih par puta također i ovaj materijal je jako tanak i zbog toga vam noga nije baš najstabilnija. Njih sam poručila sa Hidden Official, mislim da se zove sajt. Ali jako su onako, skroz su nosive što se tiče i outfita i svega, ali su užasno neudobne. Sljedeće štiklice koje i onda vam pokažem jesu ove papučice sa ovim zlatnim kajišem ovako. Ove sam, mislim nisam posljednje, ali sam ih uzela u Americi kada sam bila u Majamiju. One su iz Forever 21 i koštale su oko 20 dolara. Mnogo su mi fashion, u posljednje vrijeme mi se jako dopadaju ovakav tip cipela kao papuče i sad sam također poručila sa Ego Officiala još par ovakvih sličnih modela, tako da preslatke su mi pre cute. Sljedeće cipele jesu ove čizmice sa zmijskom
kožom. Njih sam dobila na poklon od moje drugarice. Veliki pozdrav za Tinu ovim putem. Mnogo su slatke, mnogo su udobne i jako su nosive. Kao što znate, ove cipele su, mislim, ovaj print je trenutno jako modern, tako da pre cool. Ne znam odakle su. Ne mogu da pročitam što piše na Johnu, ali mislim da njih imate baš sad u svim prodavnicama na sličan fazon. Nazad imaju zip i preslatke su. Sljedeće štiklice salonke jesu ove. Velvet plava sa srebrnom štiklom. U pitanju su cipele iz Zare koje sam kupila. Ukolno sam samo ušla u Zaru i rekla trebaju mi cipele, moram da nađem podhitne cipele. Hello Party je bio povod za kupovinu, tako je ekspresno jer su mi se slagale uz haljinu. Vidite da nisu nošene, nosila sam ih samo za taj party, veoma su udobne cipele, ali iskreno da vam kažem, zaboravila sam totalno da ove posjedujem jer su bile dole u cipelarniku, ali su mi pre onako elegantne i nekako svi treba da imamo jedan klasičan par obuće u ormaru, ali ja nemam crne, ali okej. Mislim, jednog dana ću sigurno, kad budem ušla na sajt, poručiti crne. Običala sam sebi. Sljedeće cipele koje su izazvale ogromnu pažnju na ovom Instagramu su toliko stare. Ja sam ih u stvari sama restaurirala, sad ću da vam pokažem. Cipele koje sam ja nosila na svoju maturu. U pitanju su ove cipele sa pertlanjem ovim. Znači, izgledaju ovako. One su skroz ishabane. One su toliko nošene. Kao vidite da je peta skroz ishabana. Moram da vidim kod majstora, kod obućara, da vidim da li može nešto da im se uradi. Ove cipele su iz Bate i kupila sam ih u Inđiji. Bile su 700 dinara kožne cipele, zato što je bila neka totalna rasprodaja. I ovdje je stajao još jedan kajš, mali kajš koji je išao oko zgloba. Međutim, ja sam jedan kajšić izgubila kada sam bila na Fashion Weeku. Neko je izvuko iz mojih cipela, taj kajš vjerojatno mu je trebao. I ja sam, mislim, cipele su bile neupotrebljive posle toga. Dok se nisam dosjetila da sam kupila ove dve pertle za sandale, jedne u Grčkoj kada sam bila. I čak slaže se i boja i sve. I stavila sam i dobila sam one cipele na pertlanje oko noge, koje ste mogli da vidite kod mene na profilu. Tako da je ovo totalno isplaćena investicija za 700 dinara. Pun pogodak. Dalje imamo, ok, ove čizme su izazvale toliku pažnju. I dok sam šetala Milanom, bukvalno ljudi su me zaustavljali na ulici da pitaju gdje sam uzela čizme. U pitanju su ove lateks čizme preko kolena. Imaju malu štiklu, jako, neverovatno udobna cipela. Jako su ekstravagantne, izazivaju mnogo pažnje, ali se jako lepo kombinuju. Mogu vam reći, uopšte ne izgledaju ni vulgarno, ni skandalozno. Mislim što ovako na prvi pogled uopšte ne deluje. Njih sam poručila preko Asosa i imaju iste, mislim bile su, sad ne znam da li se još uvijek prodaju, ovakve iste crvene. Međutim, ja sam uzela crne zato što su mnogo su praktičnije iskreno nego crvene i jako sam zadovoljna i sretna što sam ih uzela. Top, pun pogodak za ove cipele. I sada posljednje dva para cipela koje su stvari, posljednje tri para cipela koje su mi jedina tri para firmiranih, brandiranih cipela. Ako izuzmemo one u Guessu što sam kupila, što sam vam pokazala na početku. Prvo ću vam pokazati moje prve brandirane cipele koje sam kupila. To sam kupila kada sam počela sa svim ovim. Jako su mi drage, ali su, ne znam, kao eksere dobujem na sebe. U pitanju su ove narandžaste Gucci-eve cipele. Ne mogu da se setim tačno kako im se zvala kolekcija, ali imali su cijelu kolekciju narandžastih cipela, od štikli do platformi, od svega. Znači, jako lepa cipela, u pitanju je kožna. Mislim, vidite koliko sam iznosala. Jako su lepe, ali užasno neudobne. Znači, to kada treba da obujem, nekako bude mi loše ceo taj događaj gdje sam obula, jer su toliko neudobne. Da je jezivo, ali prelepe. Jako su mi drage, baš zato što su mi prve brandirane cipele. Druge brandirane cipele koje posjedujem, u pitanju su ove plave Pradine sandale.
ukrašene. E sad, priča za ove sandale je da sam ja njih kupila da ih obujem na svoj 18. rođendan. Međutim, između kupovine ovih cipela i mog 18. rođendan se meni desila operacija kolena i nisam mogla da ih obujem, nažalost, i one su stajale. Ja sam bukvalno preplakala što ja ne mogu da obujem ove cipele za 18. svoj rođendan. Ali nije mi žao uopšte što sam ih uzela, zato što sam ih stvarno nosila i nekako svaka prilika koja može da podrži ove cipele, ja ih obujem zato što su stvarno udobne, baš zato što je debela štikla, ima platformu, a i boja je jako lepa i može da se kombinuje. Tako da su mi i ove jako drage. Treće cipele koje su mi brendirane ne mogu da pronađem, možda sam ih negde ostavila. U pitanju su Cassadei cipele, kao patike, one sa debelim džonom, odnosno sa velikom štiklom. Nisam ih nosila puno puta, možda dva puta sam ih obula. Jako sam ih jeftino nešto pronašla, možda za nekih 50 eura i zato sam ih i kupila, ali nisu baš nešto upotrebljene u mom slučaju. Tako da, nažalost, ove vam ne mogu pokazati. I to bi bilo to, nadam se da vam se dopao ovaj video, ukoliko jeste obavezno ga lajkujte, ukoliko želite da vam snimim kolekciju još nečega, pišite mi dole u komentar, ovo mi je bilo jako zanimljivo, preplatite se na moj kanal, zapratite me na Instagramu i ljudi moji, vidimo se uskoro u novom videu, do tada!